Dobar dan, evo ponovo ja, u nekom smislu sa nastavkom, posle moje 2 lekcije, malo duže što sam imao, pričao sam o umetnosti, o transformaciji umetnosti i šta će se događati. Bilo je pitanja, x pitanja, sad neki se slažu, neki se ne slažu, doduše ne znam ni koji je razlog neslaganja, očigledno čisto emocionalni, zato što se ne sviđa, ali ne sviđa se ni meni. Sad, i ako stup društva, umetnost će se transformisati, da ne kažem nestati sa vremenom, ne sutra, kasnije, onda pitanje je bilo šta će biti sa religijom, koja također se javlja stup, jedno od osnovnih stupa našeg društva. Sad, da pogledamo ne budućnost, pogledamo prošlost. Ajde da vidimo koji je razlog za stvaranje organizacije koja se zove religija. I da odvojimo religiju od vere. Mnogi ljudi generalno pod verom podrazumevaju religiju. Ja ću ovako objasniti. Vera je osobina naša. I to ne emocionalno, nego mentalna osobina. Priroda je tako napravila. To mentalno stanje mi zovemo vera. Vera ne traži razlog da postoji i objašnjenje. Ona ili postoji ili ne. Institucija koja se bavi razradom, implementacijom, ja bih rekao materializacijom, širenjem, propagandom vere, se zove religija. U svakoj njenoj formi, uopšte nije bitno koja religija, prihvaćena, nije prihvaćena, ovakva, onakva. Znači, vera, to je naša osobina. Institucije koje se bavi propagandom i na koji način mi treba da verujem se zove religija. Sad. Ako religija je institucija, onda normalno, ona je stara, ima religija koja je stara 5000 godine. To znači da ona kad se stvarala za ono društvo koje svojim intelektom je bilo u stanju da prihvati priču od pre 5000 godina, pa onda 4, 3, 2, ima i mlađih religija. Znači, sama religija kao institucija nije mnogo evoluirala. Priča o starim knjigama, zavetima i tako dalje, one su do sada aktuelne, jel da? Sad mi da vidimo to što je to aktuelno, da li mi ili ljudska civilizacija na isti način prihvata ili razume to sveto pismo, kao što, na primjer, pre 1000 godina. I sad, ako mi kažemo da, naše posmatranje svetog pisma danas isto kao i kod čoveka od pre 1000 godina, to znači da mi kao ljudi, kao intelektualno biće, nismo mnogo evoluirali. Ne možemo na istu stvar da gledamo na isti način, na kraju postoji konflikt generacija, svet se menja, tehnologije su nastali i tako dalje. Evo, ja i vi razgovaramo, u stvari ja govorim, vi mene čujete preko interneta. Znači, ipak evoluirao doživljaj, razumevanje, prihvatanje, čak i subjektivni pogled na svete knjige. E sad, da li same knjige koje postoje su bile upfront stvorene i priča, ajde kažem, jezik tih knjiga, ipak da ne zaboravimo, knjige su stvoreni od ljudskog jezika. Znači, kako god da pogledaš, to je moralo neka velika suština, smisao da se prebaci na ljudski razumljiv jezik onog vremena. Da li sama knjiga evoluirala? Realno ne. I onda naše razumevanje starih knjiga je naša pretpostavka da se to tako mislilo, zato što mi danas tako to vidimo. Što znači, knjige se ne menjaju, postulati se ne menjaju. Automatski, sama institucija vere postaje staromodna struktura. Ili institucija, religija postaje staromodna struktura.
i to nije moj pogled, to pitanje, tako ćemo reći, ono je podignuto odavno, otprilike pre 150 godina, kad je krenuo koncept da smo mi svi potekli od majmuna. Na današnji dan religija kao institucije daleko ne zadovoljava verske osobine, ne bih rekao i potrebe savremenog čoveka. Opet ponavljam, verske ne znači kako ti veruješ, nego to stanje koje ti imaš u sebi. Znači, intelektualno objašnjenje onoga što se dešava u tebi ne odgovara više našoj svesti. Šta to znači? Da li mi gubimo veru? Ne. Veru mi imamo kao stanje. Nego mi, očigledno, neki od nas traže novo razumevanje onoga što se u nama događa. Sad, da li po toj logici mi tražimo novu religiju? I tu nastaje vrlo delikatan konflikt između starog pogleda i novog pogleda. Ja sam imao takvu diskusiju sa jednim visokim činom, sa jednim kardinalom, ajde kažem mojim drugom, i mi onako volimo kad se viđamo da sednemo i krenemo u široku filozofiju. Naša deca, oni koji imaju sada 18, 19, 20, 21 godina, znači taj rang, da li njih zanima religija? Ili možda tu decu zanimaju skrivene tajne, ne religije, uopšte tajne. Da, tajne svakog od nas zanima. Ja nisam dete, mene zanimaju tajne, ceo život se bavim razumevanjem različitih tajni. Sad, da li mene zanima religija kao istorijski, tradicionalni deo? Naravno, to je jako bogatna institucija. Da li objašnjenje religije interesantno za mene danas? Pa 21. vek na ulici, mi skoro letimo na Mars. Mislim da koncept neobrijanog čike koji sedi u nebesima i samo čeka kad ću ja da zapalim sveću zato što se on uzbudi, nije adekvatno mom očekivanju. I možda to uopšte nije deda. I ne izgleda toliko neobrijano. Sad možda. Znači, da li ja, evo, iz svoje perspektive, da li bi ja želeo da se suočim sa potpuno novim konceptom religije? Da. Ja bi želeo. Isto kao očigledno svaki intelektualan čovek. Zašto? Zato što možda će ona objasniti šta se danas događa u svetu, zašto se to tako događa i ka čemu mi idemo i da li moje unutrašnje stanje koje se zove vera može da bude korisno i na kraju krajeva kako to je da koristi. Šta smo mi do sada radili? Sve je od Boga, ajde da banalizmo, sve je od Boga. Ako ti hoćeš nešto, tražiš nešto, ideš, zapališ sveću, moliš, dođeš kući, čekaš kad će ti kucati na vrata i reći, jeste molili Boga za nešto? Da, evo vam. Mislim, ljudi moji, ja mislim da Bog prezauzet da bi došao kod mene kući i kucao na vrata. Isto kao i on i ne zna da postojim ja ili vi. Novi koncept religije, ako se pojavi, to će biti više digitalna religija. Religija savremenog i sutrašnjeg dana. Znači, banalno ću reći, iPhone religija. S time da iPhone će biti već star kad se pojavi ta nova religija. To će biti religija subjektivizma. Vrlo čudnu stvar sam rekao. A sad, malo onako paralelu da napravimo sa onim što se događa danas. U stvari ne, znate kako, ja ovu lekciju da stopiram sada i tu paralelu ću napraviti u drugom delu svog viđenja. Hvala.